I kao što rekoh malo čas, tema kojom ćemo se baviti nakon 17 časova je tema o kojoj bi možda trebali više da govorimo, a to je stvaranje dobrih navika kod naših najmlađih sugrađana. I obično govorimo o tome kada imamo povode za to, a pozorište Lutaka nam uvek, gde god da ode izve našeg grada, da povod da govorimo o njihovim uspesima. Ja volim da se našalim i da kažem gde god odu, pokupe sve nagrade, donesu ovde u Niš i onda budemo najbolji opet i opet i opet. I tako je bilo i ovog puta. Sinoć je završen 11. međunarodni festival, preksinoć tačnije je završen 11. međunarodni festival lutkarstva Podgorica Crna Gora 2024. I naš niški glumac, koga će prepoznati ne samo dece, nego i pojedine mame i tate, gospodin Slobodan Miljković, doneo je u Niš nagradu za glumačko majstorstvo za ulogu starca u predstavi Bajka o ribaru i ribici. Ja imam čast da ugostim čoveka koji je imenovan po ko zna koji put za najbolji glumca. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Da ne preterujem. Pa dobro, ali više puta ste dobijali nagradu, je li tako, za glumačko majstorstvo? Ne, ne. Pozorište je, Niško pozorište Lutaka, je pozorište koje je godinama donosilo nagrade sa svih festivala. Tako da ovo je jedna u nizu samo. Jedno u nizu, ja volim što ste skroman, iskreno. Pa nisam, ja ne mislim da sam skroman, ali jeste tako. Mi smo pozorište koje je retko kada dolazilo sa nekog festivala, a da nije donelo neku nagradu. Bez nagrade, tako je. Ovo je veliki festival, međunarodni festival, i tu su bile kolege, kako ste vi meni nabrojali, pa da kažemo iz velikog dela Evrope. Možda ne iz cijela Evrope, ali iz regiona, da. Iz regiona, uglavnom iz regiona. Tu je bilo iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Rumunija, Španija, tako. I vi ste dobili nagradu za ulogu, kao što rekao, starca u predstavi Bajka o ribaru i ribici. Koliko trude potrebno da se dostigne zvanje koje ste vi dostigli na ovom festivalu, zapravo priznanje? Trud se u svakoj predstavi vidi. Ono što mi radimo na sceni, kakva god bila predstava, je uložen jedan određeni trud. Da li je veći ili manji, to je sad drugo pitanje. Ali rad na predstavi je svaki put neko novo iskustvo. I sa kolegama i sa novim rediteljem. Tako, jedan proces koji uvek iznova i iznova. Uvek je nov. Da li je istina da glumci celog života imaju tu privilegiju da se igraju? Da se igrate, a zapravo i kroz svoj posao? Pa jeste. Jeste, onako grubo rečeno je tako. Vaše kolege koji su ulogama za starije kažu da se uvek poistovećuju sa likom koji glume. Kako je to kod vas u pozorištu Lutaka? Ne možete da se poistovetite sa lutkom, ili? To je, pa ja mislim da je u našem zanatu, moram tako da kažem, to poistovećivanje mnogo izražajnije nego što je kod glumaca za odrasle, tako? Ali, znate kako, vi nešto morate iz sebe da izvučete da biste gradili neki lik. Tako da svaki lik je u stvari neka vaša strana lica. I onda to što imate u sebi, iznesete sad. Kako to iznesete, to je više. A koliko vaša publika zna da nagradi sam taj trud? Pa zna, zna. To je, ta naša publika je najiskrenija publika. Deca? Da. Oni jednostavno, ako je nešto što vide na sceni za njih prijemčivo, odnosno da se njima dopada, oni tako i reaguju. Ako im se ne dopada, jednostavno galame
Da, to ste malo čas rekli i meni je to bilo jako zanimljivo što ste izgovorili. To što se nama dopadne, to što mi mislimo da je možda dobro, apsolutno nije merilo da će se i deci dopasti. Da, tako je, tako je. Deca imaju potpuno jednu drugačiju maštu. Mi kad odrastemo, nama su prioriteti neke druge stvari. Oni potpuno imaju drugačiju percepciju u odnosu na nas. Koliko dugo ste u pozorištu Lutak, u lutkarstvu? Da, 37 godina. Znači, skoro 4 decenije. Pa da. I ja moram da vas pitam, negde vaše mlađe kolege, uvek kada dođu ovde, ja sam pitala, kada kažem mlađe, mislim po stažu mlađe kolege, i svako ima sličan, ali drugačiji odgovor. Mada kolege iz Narodnog pozorišta smatraju, negde delim, donekle ja taj stav, da se publika pozorišna i ljudi sa ispravnim gledištem, sa ispravnim vrednostima u životu gradi upravo u najmlađem detinjstvu. Koliko je to istina? Da li se pozorišna publika stvara još u najranijem detinjstvu? Tako je. Publika koju mi regrutujemo za uslovno veliko pozorište je ta publika koja mora da ima nekako predznanje o pozorištu. Odnosno da pogleda šta je to pozorište, kako pozorište izgleda, kako treba da se ponaša u pozorištu, na kraju krajeva, da vidi šta je to pozorište. I koliko vi imate tu publiku? Nekada se znalo pozorište Lutaka obavezno, ako ne par puta mesečno, bar jednom mesečno su nas vodili škole. Naravno, i one manje, odnosno mlađe, su dovodili iz predškolskih ustanova, iz vrtića. Da li je to praksa i danas? Nažalost, nije. Ja ne znam zašto već godinama deca iz vrtića ne dovode se kod nas. Ne mogu da kažem ne dolaze, zato što to nije njihova odluka. Svakako. Ko je to i zašto takvu praksu napravio zadnjih 10 godina, ako ne i više, da deca iz vrtića vrlo retko dolaze. Nekada je bilo pravilo da se posle premijere ceo mesec igra za tu decu. Organizovane predstave. Tako je. Da bismo mi prvo tu predstavu odigrali da nama legne predstava. Drugo, da deca, da naša publika odgleda to i da bismo na kraju krajeva videli kako oni reaguju i na koje mesta reaguju u predstavu. Ne reagujemo isto mi sa scene, drugačije publika, a drugačije ta publika o kojoj govorimo. Ali obično nalaze opravdanje, pa oni su još mali, pa su nemirni. Možda bi pozorište, to jest one predstave koje je moguće da se igraju van scene, bilo dobro da se odigraju u vrtiću. Koliko je to ispravno? To dete, po mom mišljenju, ne stiče osjećaj, nema osjećaj kako izgleda pozorište, ne zna kako se ponaša u pozorištu. Da li greši? Ne, ne grešite nikako. To je jednostavno, deca da bi rasla kao prava pozorišta publika, moraju da vide šta je to pozorište. Oni znaju šta je vrtić i tamo su u nekakvom svom prostoru. Ovo nije njihov prostor. Ovo bi trebalo da bude nešto što je za njih iznad toga. I nisu nemirni u pozorištu? Oni su nemirni u onom, rekao sam malo prije. Kada im nešto ne legne. Tako je. Ako se to njima ne sviđa, oni će tako da se ponašaju. Ali ako to njih dirne, oni će to do kraja da isprate kako treba. Bajka o ribaru i ribici je predstava namenjena kom uzrastu? Bajka o ribaru i ribici je do uzrasta, to je drugi razred osnovne škole, mislim da predškolski uzrast... Tada se obrađuje, da. Da, tada imaju, mislim da imaju to u srpskom jeziku. Da, u čitankama, jeste. Tako da je to taj uzrast.
Dobro, ono što moram da spomenem jeste, vi ste spomenuli te organizovane predstave za decu najmlađeg uzrasta. Vi dalje godinama unazad imate te termine nedeljom i četvrtkom. Tada su otvorene predstave, zapravo tada roditelji, bake, deke i kogod već sa decom dolazi u pozorište, to i čini. Kakva je tu situacija? Da li tu imamo decu koja imaju pozorišnu kulturu? Mi imamo tu publiku i dok ima dece, mi ćemo imati publiku. I bit ćemo najbolji. Četvrtkom u 18 i nedeljom u 11.30. Ovog meseca, u septembru mesecu, šta je to što je na repertoaru Niškog narodnog pozorišta? Čujem da imate... Niškog narodnog ne znam, ali... Ne u narodnom, ja se izvinjam, u pozorištu Lutaka. Šta je to osim predstave o kojoj smo govorili, to jest u kojoj vi igrate, spremati jednu premijeru? Da, u subotu, sada u subotu će biti premijera. Ja pozivam publiku, mislim da će biti karate i u prodaji, tako da pozivam publiku da dođu. Mala ljubavna bajka, još jedna bajka. Jeste. Kome je namenjena ta predstava, kom uzrastu dece? Isto, je li tako, predškolskog ili malo starijoj deci? Da, mi gledamo da pokrijemo taj uzrast maksimalno do 4. razreda. Retko imamo iskorak da to bude od 4. do 8. na primjer. To je vrlo retko da radimo. To je predškolski i taj deo vrtići do 4. razreda. Osim, eto, male ljubavne bajke koja će premijerno biti izvedena 14. septembra, a prva repriza će biti 22. septembra, 15. je bajka o ribaru i ribici, pa eto da pozovemo sve one koji nas u ovom momentu gledaju, a nisu gledali ili su možda gledali pa bi da ponove to, da dođu, da vide predstavu obavezno. Da, u 11.30. Onda za one mnogo mlađe, ja bih rekla Vuki Sedam Jarića, to je baš za one najmlađe, je li tako, predstava. Ona je u četvrtak, 19. septembra, a tu su i festivali u Subotici i Kraljevu. Kada su ti festivali? Da, 23. i 24. idemo sa ovom predstavom sa kojom smo bili u Podgorici, bajka o ribaru i ribici, a u Kraljevu će gostovati Vuko je ispao iz priče. To je... Ja mislim da oni idu samo jedan dan. Odlazi se na festival. Nažalost, je to tako. Festivali su sada... tako se rade, jer valjda nema novca. I onda mi nemamo prilike da ostanemo sve vreme festivala. Da bismo videli šta drugi rade. Da bismo mogli da uporedimo neke svoje predstave sa njihovim. Ali, kažem, eto, kolege će biti samo jedan dan. Mi ćemo, naravno, otići do Subotice malo duži put, pa ćemo otići 23. Samo ćemo moći da postavimo. Ne znam da li ćemo imati prilike da gledamo neku predstavu. I onda igramo i vraćamo se. Nije... I onda čekate kraj festivala da donesete nagradu, da saznate gde ste dobili nagradu. To je isto, takođe je međunarodni festival. Dobro. Takođe, ono što bih da kažem jeste i da ulaznice za pozorište Lutaka nisu poskupljivale, da su cene ostale iste. Godinama zapravo nazad su te cene. Ovako, 150 dinara je organizovana, 200 dinara je predstava u slobodnoj prodavi, to je, kažem, četvrtkom u 18 i nedeljom u 11.30. I pored tih takmičarskih delova na festivalima na kojima, eto, u Podgorici festival, pa u Subotici, pa Kraljevo, postoji taj revijalni deo festivala i negde lepo je, rekli ste, ne putujete na više dana. Nažalost, to zaista jeste veliki nedostatak današnjeg poimanja umetnosti i rada umetnosti, ali iskoristite i taj period boravka na tom festivalu da, evo kao sada u Podgorici, se predstavite i u revijalnom delu festivala i tu je druga predstava išla, je li tako? Da. Tu je išla Patkica Žurkica. Patkica Žurkica, tako. Igrana je u Andrijevici. Dobro, i pretpostavljam da ste i za tu predstavu, kada kažem ste, mislim na pozorište, poprimili
ovacije publike i uživali u tome? Da, deca uživaju. Mislim, kažem, treba ih samo dovesti u pozorište. Deca uživaju u tome. Oni sasvim drugačiji pogled imaju na sve to. A šta je teže? Za kraj ću vam postaviti to pitanje. Glumiti sa lutkama ili u kostimu? Pa to je teško pitanje. Naravno, znam, zato je poslednje. zavisi od uloge, zavisi, znate, to je jednostavno, ne možete da, nije baš uporedivo. Nije uporedivo. Šta vi više volite? Igrati, pa znate kako, ako ste toliko godina u lutkarstvu, onda je, ja mislim da je, kad kažem, igrati teže u lutkarskoj predstavi, onda negde pomislim na lutke koje vodi nekoliko glumaca, lutke koje su ili granginjoli, ili male, bez obzira kolika veličina lutke. Treba je oživeti. Da, treba je oživeti, znači lutka mora da radi sinhronizovano ono što glumac na živoj sceni može da radi sa svojim rukama, sa svojim telom. Tako da je to, po meni je to jedno majstorstvo koje se stiče, uči i tako. Nije baš i posle 30 i kusur godina bude nagrađeno nagradom za glumačko majstorstvo. Pa ja ne mislim, to je najmanje moja nagrada. To je pre svega nagrada pozorišta, pa onda nagrada ansamblu koji je učestvovao u toj predstavi, a onda i na kraju moja, zato što je na moje ime i uloga u koju sam ja izneo, ali ja tu lutku ne animiram sam. U nekim trenucima, ali animacija lutke, imam kolege, koleginice koje mi asistiraju u nekom trenutku jedna ili druga, ali potpuno nebitno. Znači, ne možete sami da iznesete jednu ulogu tog tipa. Jeste uloga vaša, vi dajete glas, gradite karakter, gradite kroz sebe, ali samu lutku ne vodite sami. Zato i jeste ansambl, je li tako? A kada je ansambl, mnogo je učesnika. Da, ansambl predstava je nešto, to je nešto već. Kad kažemo ansambl, mislimo na veći broj kolega, glumaca koji rade u predstavi. Ali ovo govorim zato da se zna da je, da nagrada kada se dobije ovako na ime nije samo vaša. Znači, neko drugi je tu još pomogao. Ja moram da pomenem koleginice koje igraju u predstavi. Svetlana Mihajlović, Tatjana Milenković, Nataša Ristić, Aleksandra Pavlović i ja. Pa dobro, to je jedan iskusni trio, ja bih rekla. Pa ima nas... Ne trio, iskusni tim sam htjela da kažem. Da, iskusni tim. I ja ne sumnjam da ćete dobro proći u Subotici, pa se čujemo posle Subotice da čujemo kakvi će rezultati biti. Pa nadamo se, znate kako, uvek se nadate da ćete nešto dobiti. Sada je to, kako će biti, vidjet ćemo. Čućemo se u svakom slučaju. Hvala vam puno, gospodine Miljkoviću. Još jednom čestitke i vama, ali i celom timu na osvojenoj nagradi u Crnoj Gori. Čuli ste šta kaže jedan od niških glumaca u pozorištu lutaka, koji je onako mnogo generacija vaspitavao glumački od najranijeg detinjstva. I ajmo da negde se zamislimo posle ove priče. Pa ukoliko ste vaspitač ili ste učitelj mlađeg razreda ili radite u predškolskom, onda bi bilo lepo da vam ove jeseni promenimo malo sve ono u što smo se, da kažem, ušuškali prethodnih 10 godina, pa da decu izvedemo iz obrazovne ustanove, da ih odvedemo do pozorišta. To je takođe obrazovna ustanova, samo malo drugačijeg tipa. Naravno, kada govorimo o kulturi, moramo da spomenemo i muzej u našem gradu. I tu isto, retko, nažalost, zalazimo, ali vest koja
sledi, zapravo možda mi demantuju u tome, u svakom slučaju jeste pohvalna. Niški narodni muzej beleži odličnu posetu, kažu. Do 1. septembra objekte Narodnog muzeja Niš posetilo je 90.000 ljudi. Sve ovo rekla je direktorka Narodnog muzeja Vesna Crnoglavac. Tokom leta završena su istraživanja na arheološkom nalazištu Medijana i na velikoj Humskoj Čuki.